Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. I evo, u prvi put od stravičnih zločina u našem jutarnjem programu jeste profesor dr. Danica Grujičić, ministarka zdravlja u vladi Srbije. Profesorka, hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Evo, juče je i obavljena sahranja, nadamo se, poslednje žrtve Koste Kecmanovića. Nadajmo. Ta devojčica Angelina jeste bila, evo vi nam molim vas recite, da li je ona bila najteže ranjena? Jeste, od početka. Od početka, jako su brzo reagovali. I ono što je važno, pokazalo se da zdravstvene ustanove, kada su takve situacije u pitanju, zaista reaguju zajednički. Došle su moje najiskusnije kolege sa klinike za neurohirurgiju, da se ne bi gubilo u vremenu. Oni su bukvalno pretrčali do dečije klinike i učestvovali u operaciji, tako da zaista učinjeno je sve što je moglo u tom trenutku da se učini. Međutim, nažalost, nismo mogli da je pomognemo. To je ukupno 10. žrtva. Ovaj momak kome je oštećena kičmena moždina, on je još uvek, onako da kažem, u teškom stanju, bez obzira što, hvala Bogu, ide na bolje. I eto, još jedna čestitka zaista svim mojim kolegama i u hitnoj pomoći, i u Beogradu, i u Mladenovcu, i u Smederevu. Kako su odreagovali, mislim da je to pravi način da se pokaže kako i na koji način funkcioniše državno zdravstvo. Za pola sata u urgentnom centru je otvoreno 6 sala sa kompletnim timovima, ljudi su došli od kuće. Niko nije postavio pitanje da li treba da dođu ili ne treba da dođu. A sam događaj, odnosno događaj, jer ovo gore su, mislim, za mene deca. Jesu to mladi ljudi od 20-ak godina, ali to su mladi ljudi koji su sutra mogli da imaju svoje porodice. Ko zna među njima koliko je bilo genijalnih ljudi, koliko je bilo divnih muzičara, pisaca, budućih naučnika. Prekinuto detinjstvo, prekinuta mladost. Patrijarh Porfiri na sahrani juče je rekao, decu je ubio zlo koje nema ime. Biramo reči da to opišemo. Ti si se suočila sa posljedicama tog svirepog zločina. Ti si videla užase. Ja sam reagovala kao lekar instinktivno. Znači, otrčala sam tamo čim sam čula šta se desilo u nadi da ću moći nešto da pomognem. Nažalost, odnosno na sreću, ova deca koja su davala znake života, oni su već bili transportovani u bolnice. Hitna pomoć je zaista odreagovala unutar 5 minuta. Ovo dečko koji je uradio taj strašni zločin je već bio uhapšen i mene je proveo ovaj policajac, tako da ne kontaminiram mesto zločina, i onda sam videla tu decu i... To šta si ti videla svojim očima? To je užas. Evo, ti ne možeš ni da spavaš. Tebi... Ne, to non-stop su mi njihove slike. Ja kažem, pravo da vam kažem, to je iznenađujuće i za mene. Valjda čovjek postaje osjetljiviji kako stari. Svašta sam se nagledala. 90. godine su bile strašne. Evo, bila si u ratovima i videla si. I bliski ljudi su izginuli. Sve si preživljavala, ali ovo je nešto... Ne može da se poredi ni sa čim. I sad, ono što je najvažnije, treba dalje da nastavimo sa životom, upravo zbog naše dece. Molba svima, dajte da imamo pozitivne primere kako neko treba da se vaspitava, kakav neko treba da bude. Da ne potpadamo pod ovaj jedan užasan, da kažem, reklamno silovanje, bukvalno negativnim likovima, kriminalcima, ljudima koji su na ivici zakona. Znači, zaista mislim da je vreme da treba da što više mesta u medijima posvetimo onome što je pozitivno. Evo, vidite uspesi ove naše dece. Dobijaju medalje, takmiče se, matematičari, fizičari. Mi smo juče emitovali taj snimak koji smo napravili i nekoliko dana, ali kao da smo fascinirani zlom, taj spot o uspešnoj deci, kao da to nikog ne dotiče. Pa moramo da naučimo narod da ih to dotiče. Moramo da naučimo. Ne možemo svi biti ni genijalni, ni veliki sportisti kao Đoković, ni naučnici kao Tesla, ni kompozitori kao Mokranjac, ali zato možemo da budemo dobri ljudi. I mislim da te priče o želji da se uradi nešto dobro za svoju okolinu, za svoje komšije, za svoje prijatelje, te pozitivne stvari, da o tome treba da počnemo da pišemo, i onda će ovo crne hronike zapravo doći na poslednje stranice, gde im je i mesto. Nije i mesto na naslovnim stranicama, verujem. Previše smo se okrenuli ka
tim negativnim primerima i mi sami pravimo od njih nekakve heroje. Deca su mlada, porodica nam je narušena, na svu sreću ipak mislim da nije razbijena, ali očito da u želji da svoje deci i roditelji što više pruže, oni malo vremena provode sa njima, žele da idu na različite vrste van nastavnih aktivnosti, da na neki način ispoljavaju svoje talente i zaborave da je zapravo taj razgovor sa tom decom jako važan. Šta je potrebno? Deca moraju da shvate da bolje prijatelje od svojih roditelja nemaju. Govorim o normalnim porodicama. I kad god imate bilo kakav problem, bilo šta da se desi, recite roditeljima. Stariji ljudi imaju, stariji mislim na roditelje, one koji imaju nekako životno iskustvo, znaju da iako je došlo do nekakvih sukoba u školi, da ako i postoje neki elementi nekakvog nasilja ili tako dalje, mogu da odreaguju. Porazgovara se sa roditeljima te druge dece. Uvek može kroz razgovor da se nađe nekako rešenje. Uvek. Nažalost, izgleda da je taj način jednog nevaspitanog ponašanja postao bukvalno način... Obrazac neki... Tako je, za uspeh u životu. Zato smo svi odgovorni. Zato nije odgovoran ni Ružić, ni Gašić, ni ja, niti bilo koji član vlade. Zato smo svi odgovorni. Prema tome, ogromna je odgovornost zapravo na medijima. I moje lično ubeđenje da ukoliko vi kao mediji ne budete našli rešenja da pričamo o pravim, pozitivnim stvarima, bojim se da će ta deca biti zbunjena i dalje. Njih treba vratiti na nekakav normalan kolosek. Jer većina, 99%. Otac Mladića ubijenog u masakru, on govori da je iza toga neki haos, neke službe. Mi ne znamo više u ovoj paranoji o čemu se radi. Svi imaju svoje verzije i teorija zavere i svega ostalog. Koje službe? A pogotovo ovo političko lešinarenje, da se iskoriste ova tragedija kao politički kapital, kad je cela zemlja u žalosti, da taj bol koji je prirodan i Srbija dostojanstveno ispraća svoju decu. Ako postoji trenutak kada treba da se ujedinimo, to je ovaj trenutak i mislim da je to poslednji trenutak. Pritisnuti smo sa svih strana. Zašto? Zato što vodimo svoju politiku. Zato što smo odgovorni prema svom narodu. Zato što razmišljamo o interesima Srbije, a ne o interesima ni krupnog kapitala, ni severa, ni zapada, ni istoka, ni juga. Kao takav narod mi nikad nismo bili popularni kroz istoriju. Uvek su oni ljudi koji su želeli da sve drže pod kontrolom. Ti centri moći kako ih mi nazovimo. Tako je. I ima toliko drugih naroda. Mi smo se pozicionirali baš na nezgodnom mestu na Balkanu kao jedan narod koji razmišlja svojom glavom, koji smatra da ima pravo na svoje mišljenje, da ima pravo na svoje interese. I naravno da kao takvi nismo mnogima koji žele sve da drže pod kontrolom simpatični. Mislim, to je evidentno. I ovo se desilo. Naravno, nećemo sad ulaziti ni u kakve teorije zavere, da li je to sad nešto kontrolisano i tako dalje, to su sad sve priče. Ali sad je trenutak da se ujedinimo i da pokažemo da došli smo možda do nekakvog upozoravajućeg, krajnjeg upozoravajućeg momenta i sad je vreme da budemo jedinstveni. Sad je vreme da bez obzira da li vam se neko sviđa ili ne sviđa, da pokažemo jednostavno nacionalno jedinstvo. Ako to ne budemo uradili, ja ne znam kako će Srbija izgledati. Ali evo, mi smo umeli da se okupimo. Evo, vreme NATO bombardovanja. Čak i opozicionari su odlazili kad su mobilisani u protivvazdušnu odbranu. Nije bila ni jedna krađa. Nije nikom padao na pamet da to politizuje. Čak i oni koji su bili protiv tadašnje vlasti, oni su smatrali da dok traje ta nesreća, nikakva politika ne sme da se vodi. Pa da kažem, bilo je neko drugo vreme. Bilo je neko drugo vreme i bio je rat. Mi ne možemo reći da je ovo ta vrsta rata, ali ovo jeste specijalni rat. A nije, ovo su pozivi školama, da su škole minirane, da su u školama podmetute bombe. To su sve delovi rata. I ovo pozivanje na proteste. Da li su svi zaista čekali ovaj moment pa da pokažu svoje nezadovoljstvo? Ja sam uvek rekla, postoje institucije sistema. I ajte, i ovo je dobro što će biti skupštinsko zasedanje, jer ja mislim da je to pravi način da ljudi kažu šta misle, da daju predloge. To je danas u 3 sata. Počinje, pa sad koliko će trajati, to će se vidjeti. Ali da li, profesorka, naše društvo danas ima empatiju? Empatija se sigurno ne stiče u školi. Ima, apsolutno. A reklo bi se da u školi
Ima. Nemojte, molim vas, gledati mreže. Pogledajte samo ono... Gde i dalje je mržnja. Ne, ne. Apsolutno ne pristajem na to. Ne. Imamo empatiju. Setite se redova ljudi koji su otišli da daju krv. Setite se onih tihih okupljanja ljudi koji su imali potrebu da dodiru nekoga, da popričaju, da razmene misli. Onih prvih dana, setite se onih sveća zapaljenih, cveća. Mi smo narod koji apsolutno ima empatiju. Kao i svi narodi. Svi narodi su dobri. Uvek imate nekoga koji iskače, uvek imate ljude koji žele nešto više nego koji što imaju. Koji koriste nesreću. I koji koriste određene vrste nesreće. Ali mi smo, kao i svi narod, jedan dobar narod, pogotovo mi, i druželjubivi, i spremni da pomognemo u svakom trenutku. Apsolutno, samo redova za davanje krvi se setite. Yes. Više nisu imali gde da skladište krv. E, to treba sada nastaviti. Treba i bez nekakvih velikih tragedija nastaviti da dajemo krv. A Ministarstvo zdravlja treba da organizuje da se ta krv tako iskoristi da možemo da radimo sutra još neke procedure. Ne proizvodimo ovo sada što proizvodimo iz derivata krvi, nego i mnogo više. Prema tome, treba ceniti ljude koji su radili dobro. Evo ova akcija Novosti, recimo, nagrada za one koji su bili spremni da žrtvuju svoj život da bi nekoga spasli. Jedan momak je i poginuo. Tako je podvigi godine. To treba da budu heroji. Jer to su ljudi koji žive kao i vi. Znači, običan svet. I u određenom trenutku oni odreaguju na fenomenalan način. To je naš narod. To su naša deca. Ovo su izuzeci. Molim vas. Prema tome, apsolutno ne verujem. Ni da nemamo empatije, ni da nismo spremni da pomognemo. Naprotiv. Samo o tome treba pričati. To treba da bude na naslovnim stranicama. Ti ljudi treba da dođu i da kažu svoje iskustva. Možda oni svi nisu vični govornici, ali nema veze. Neka i budu zbunjeni, neka ih izbune kamere. Ali oni treba da budu na naslovnim stranicama. To su naši heroji i to su naša deca. I naša deca će se onda ugledati na njih, a ne na ove iz ovaj polusvet koji je sada na naslovnim stranicama. Evo, pojavio se i juče i ovih dana glasovi podrške Kosti ubici svojih školskih drugova. Juče na naslovnim stranama novina Kosta oženi me. Da je on fascinacija... Da, Kosta je kraj. Pa ja, jel vi morate to da pišete u novinama? Jel morate vi to da prenosite? Juče na naslovnim stranama. Pa ne treba da bude na naslovnim stranama, o tome i pričamo. Kaže Kosta care. Kakav je to... Ma ko zna ko to piše? Ko zna ko to piše? Opet neka možda deca, ne, mamo, a otkud vi znate da su deca? Ne, ovo iz inostranstva. Da li je vama jasno? Iz Brazila, iz Amerike, iz, ne da li znam. Je vama jasno da je internet postao jedna potpuna mreža, ima dobrih svojih strana. Možete da dođete do naučnog članka do kojeg hoćete. I on je dobar za nauku. Ali imate gomilu frustriranih ljudi koji svoje lične frustracije kroz nekakve mrziteljske izjave, kroz nekakva pisanija, kroz ružno pisanje o ljudima, da se blago izrazim, na neki način sebe smiruju. Možda i to određeni vid terapije. Ali ne sme to da bude na naslovnim stranicama. Ne sme da bude čak ni naslovnim stranicama internet izdanja. Jednostavno, takve ljude treba ignorisati. Verujte mi, oni će se povući. Nego ne, mi prenosimo šta su oni rekli, a oni onda dobiju još veći značaj za to šta su oni rekli. Pa onda još gore pišu. Umesto da ih potpuno ignorišemo. Jer onda... Nema razloga da ih objavljujete, ako ih ignorišu. I moj poziv svim građanima, nemojte da lajkujete, nemojte da ih čitate. Prekinite da čitate novine. Iz protesta. Prekinite da čitate novine dok im ne stavite do znanja da više način na koji se izveštava uopšte nije dobar. UNICEF, Ministarstvo zdravlja, ova radna grupa na čelu sa premijerkom izdali su tačno uputstvo kako mediji treba da se ponašaju. Evo mi ga u kolima mogu da vam donesem, ako hoćete da pročitate. Ne, ozbiljno, znači oni su analizirali sve to. Nismo mi izuzetak, pa ja gledam i Fox, i CNN, i BBC, i 24 časa, znači gledam sve televizije. Svuda je to isto tako. Znači, taj dan kad je neko ubijen, samo se o tome priča. Da, treba izvestiti, ali daj odmah rešenje kako da se to više nikada ne ponovi. Naša su deca, dobra deca, pametna deca. A ko zna ko se krije... I možda tata neki ili neka mama koja je poremećena, možda ona nešto piše i viče o ženima i tako dalje. Znate koliko ima ljudi koji imaju određenu vrstu frustracije. I ja lično mislim da je to sve odraz njihovih ličnih frustracija. Što je potrebno ružno pisati o nekome? Ja ne kažem da treba sve hvaliti. Ali postoji način na koji vi možete reći i kritiku.
i zamerku nekome. Ali sačuvati nekog dostojanstva, ne biti van mozga. Naravno, sačuvati pre svega svoje dostojanstvo. Šta može neko da misli o osobama koje ružno pišu o drugima i gledaju da upotrebe što grđe nazive? Pa šta možete da mislite? Možete da mislite da on ipak možda treba da ide kod nekog bar psihologa. Ajde, ne mora kod psihijatra odmah, ali bar psihologa da malo popriča. Zašto neko ima potrebu? Ja se sećam kad sam jedan jedini put otišao na utakmicu fudbalsku. Znači, ja sam se zgranula, kakvi sam se tu izraza naslušala. To je bilo strašno. Ali, posle kao lekar, znači, to je gomila frustriranih ljudi koji ima potrebe da psuje, da upotrebljava ružne reči, neverovatne izraze. Nikad više nisam otišao na utakmicu, ja to ne mogu da slušam. Da li me razumete? I to se često pretvori u tuče, u nasilje. Tako je. Bilo je i mrtvih, i užasa, i masakara. Pričam već godinama. Porodični lekar, apotekar, zubar i psiholog. Da kažem, terapeut za dušu. Ne mogu ljudi, prvo, ljudi su se malo udaljeli. I čak i ako imaju neku drugaricu, druga, prijatelja, kome mogu neki svoj problem da kažu, nisam sigurno da će dobiti pravi savjet. Znači, došlo je vreme da se poseti neko ko je stručan, kome će ovaj ispričati svoju verziju događaja. Svi mi znamo da je, kada su suprotstavljene strane u pitanju, uvek je istina negde na sredini. Ali postoje ljudi koji će znati da daju pravi savet kako šta treba da uradite. Da li možda treba da se stvarno javite psihijatru, da popijete nekakav lek. Amerikance svi zovu prozak nacije. Znači, depresija je do te mere zavladala da svi piju nekakve antidepresive. Prema tome, nama se svašta dešavalo. Pa ne zaboravite 90. Oni koji su rođeni tada, oni sad imaju 30 godina, a mi koji smo sve to prošli imamo tu 50-60 godina. Prema tome, to je 90. pa sankcije, pa ratovi, pa 99. bombardovanje, pa posledice toga, pa 2000. desio se narod. Pa nije se desio narod, desio se Soroš. I ljudi su ostali, milioni su ostali bez posla. Izgubljena je sigurnost, izgubljena je u tom trenutku vera u državu. Mi smo navikli, mi koji smo živjeli u socijalizmu, da je država ta koja brine o nama. I to je jednostavno tako uvreženo i dan danas. Država mora da brine o mom zdravlju, ne moram ja da brinem o mom zdravlju. I u redu je to donekle, ali samo donekle. I šta se onda desilo? Desilo se da su ljudi ostali bez posla, izgubili potpunu sigurnost, došao je divlji kapitalizam, propale su fabrike, ljudi su ostali bez posla, više nije bilo rezervi. Vi ste 90. godina imali nekakvu materijalnu rezervu, pa ste mogli da pregurate i sa 3 marke platom mesečno. Ali nešto je bilo u slamarici. Tako je, a 2000-ih je to sve bilo ispražnjeno. I ja, kogod može da bude subjektivan, objektivan, da voli onoga ili ovoga, predsednika ili vladu, ili da ne voli, ali je činjenica da poslednjih 10 godina Srbija ide uzlaznom linijom. Svi ovi putovi mogli su se graditi i posle 2000-te, da je neko mislio o državi. Sve ove bolnice koje se obnavljaju, sva ova oprema koja nam je stigla, mogla je da stigne mnogo ranije. Stizala je sada. Prema tome, Srbija ide jednom uzlaznom linijom, ona raste. 2000-te godine su izgubili armiju. Znači, ponovo imamo armiju, ima ko da nas zaštiti. Nije tačno da su ljudi prepušteni sami sebi. I ja podržavam da policajci apsolutno treba da budu i blizu škola. Ja se osjećam sigurnije, ja moram reći. Nikad jedno vreme nije ni bio. Nisam posveđala ni sa jednim policajcem, čak i kad ima neki prekršaj saobraćajni, kažem, u redu je, izvinjavam se i zaista nemam problem, jer nikad me nisu zaustavili bez razloga, ali apsolutno nikada. Međutim, moramo da shvatimo, to nije dovoljno. Nije dovoljna samo represija, morate preventivno delovati. Zato smo mi, kao da smo znali u Ministarstvu zdravlja da će se ovo desiti, verujte mi, negde polovinom marta mi smo već počeli da formiramo timove koji će ići u škole zajedno sa pedagozima, sa psiholozima. I evo, to je sada trenutno je osnovna tema, ova tragedija koja se desila. Ali život ide dalje. Mi moramo razgovarati o vršnjačkom nasilju, moramo razgovarati o bolestima zavisnosti. Ne samo zavisnost od droge, nego zavisnost od igrica, zavisnost od kocke, koja je sada u ovom trenutku daleko izraženija, ako pitate moje kolege u Drajzerovoj, nego bilo koja druga. S jedne strane, vi imate odlične stvari koje država radi, koje prolaze potpuno neprimetno. Evo, danas smo organizovali konferenciju za štampu vezano za to, za veću dostupnost lekova. Znači, ono što se čekalo 20 godina, da moje kolege na onkologiji, na reumatologiji, na neurologiji mogu da propišu bilo koji lek koji je u tom trenutku za pacijenta najbolji. To je prošlo neprimećeno. Onda, pustili smo sada da se ne ponavljaju analize, da domovi zdravlja mogu da rade kompletne analize, da moje kolege u primarnoj zdravstvenoj zaštiti mogu da se orijentišu.
Ide se sada ponovo na nabavku još nekih dodatnih i ultrazvukova i rengena i malih laboratorija da ljudi u ruralnim krajevima mogu odmah, moje kolege, da se orijentišu da li treba odmah pacijenta da šalju negde ili ne. EKG su nabavljeni, defibrilatori, sve ćemo to opremiti. Ali mora i država da ima razumevanje. Mi možemo da zaposlimo sad 1400 lekara. Verujte mi. I još toliko i duplo se stara. Verujte mi. 800 smo dali zahtev Ministarstvu financija da se zaposli u državnoj službi zdravstvenih radnika i to je samo bilo ograničeno na domove zdravlja, jer njih prvo moramo da dobro podmirimo, da se ne bi prelivali pacijenti nepotrebno u kliničke centre i u bolnice. I onda možda neka specijalna bolnica je ušla u taj stav. Znate koliko su mi mesta odobrili? 104. Od 800. Od 800. Ja razumem da i Ministarstvo financija, da oni moraju sve da pokrivaju, ali ako hoćete dobro zdravstvo, ne vrede vam aparati, ne vrede vam bolnice nove, ljude morate da imate. A mi imamo sada na raspolaganju veliki broj mladih ljudi koji žele sada da ostanu u Srbiji. Nije onakav odliv kao što je nekada bio. Uvek ćete biti, u mojoj generaciji bilo ljudi koji su želeli da odu. I otišli su i napravili su svoje porodice. Kako je moguće da jedno vreme su bile specijalizacije zabranjene u Srbiji? 10 godina? Ne znam. Ne želim da se sećam toga. Ali situacija je sada drugačija? Ne, pa evo samo ove godine dali smo preko 60 volonterskih specijalizacija i preko 400 specijalizacija za privatne i za državne, naravno, ustanove. I šta smo videli? Znači, najpopularnija radiologija, jer je to gospodski posao, komforan, sedite, opisujete. Nijedan volonter nije hteo da uzme urgentnu medicinu. Znači, šta nam to govori? Znači, moje kolege koje izlaze na teren tamo kad se puca u hitnoj pomoći, treba da imaju duplo veću platu. I da vidite kako će ih biti onda zainteresovani. Da li me razumete? Neki dan su tukli hitnu pomoć zato što im se nije svidelo, kolega je video da se ne radi ni o kakvom epileptičnom napadu, da nije to u pitanju, dobio je palicom po glavi. Znači, ti ljudi su najugroženiji. Hiruzi koji su, kažem, za pola sata, 6 sala, to ne bi, ja ne znam bolnicu koja bi to uradila u regionu. Verujte mi. I sve je savršeno funkcionisalo. Nijedna pogrešna drata transfuzija, nijedna zamenjena biohemijska analiza, nijedna greška. A sve morate da završite za pola sata. A svi životno ugroženi. Tako da ja moram da kažem da sam zadovoljna kako je zdravstvo tu funkcionisalo. A sad dolazi da se rešavamo one probleme koji ostaju za hronične pacijente. I opet smatram, i ako spustimo specijaliste na nivo doma zdravlja, mnogo će se manje i čekati na pregled. Ukoliko smanjimo po normativima broj pacijenata koje jedan lekar opšte prakse ima za kurativu, odnosno za lečenje, onda će on imati mnogo više vremena i da se bavi preventivom. Jer ti lekari opšte prakse treba da idu u škole. Pedijatri treba da idu u škole. Znači, to su već ljudi kojima deca veruju jer su bili na pregledu kod njih. Što bi sad dolazio neko sa strane u redu, neki ekspert da čuje neku interesantnu priču? Drugo, imate masu ljudi koji su se izlečili od zavisnosti i nisu uzeli ponovo drogu. Treba njihove priče da čujete. Zašto je važno da se čuje reč pacijenta? Pa, kako ja mogu da pričam o transplantaciji? 10 puta efikasnije da dođe neko ko čeka na organ. Da ti ljudi shvate da mi nikoga nećemo ubiti. Da ćemo mi uzeti od mrtvog čoveka, zapravo moždano mrtvog, a to je mrtav čovek, uzeti organ. I da niko nikoga neće juriti po poljima da bi ga ubio zato da bi transplantirao organ. To su strašno. Ali oni moraju da čuju priče tih ljudi. Jer to je ono što njima ostaje. I ti ljudi su heroji. Kako se nose sa svojom bolešću. A spremni su da pomognu drugima uvek, u svakom trenutku. E, to su pozitivne priče. Skinite više te negativne priče sa naslovnih strana. Imamo pozitivnu priču. Imamo pozitivnu priču, samo još jedno pitanje vezano je za svu našu decu. Majka jedne devojčice, gospođa Negić, izjavila je da ona smatra da školsku godinu treba završiti. Da deca treba da vreme provedu na livadi ili u nekoj prirodi sa svojim drugarima, da viču, da plaču, da se smeju, da nekako se odmori i da na što lakši način prevazi. Formiran je tim stručnjaka. Ja nemam ništa protiv. Ali neka popriča prvo sa njima. Ja sam neurohirurg, ja znam šta treba da radim kada neko ima tumor na mozgu. A ovde prepuštam struci. Jer ja mogu da imam svoje mišljenje, ali struka treba da kaže šta je prava stvar. Da li je prava stvar da se oni vrate u klupe kao da se ništa nije desilo ili da se sve prekine na
trenutak da se resetujemo. Da. To moraju da kažu psiholozi. Mislim, jer to jednostavno to što se desilo je patologija, ali nastavak života ove naše dece nije patologija. Yes. Oni će povući jedno ružno iskustvo iz svoga i mnogo će se preoporaviti, verujte mi, nego mi. Ali neka struka kaže, psiholozi, yes, psihijatri, pedagozi, oni su ti koji treba o tome da odlučuju i treba im verovati. Zaista, jer to su ljudi koji su ceo život posvetili deci da. I imaju iskustva u radu sa njima i mislim da je to prava adresa. Hvala, ministarka. Hvala vam, profesorko, što ste bili gost našeg programa.